Pre 2 meseca kompanija Tisa Automotive otvorila je u centru Bečeja u ulici Zoltana Čuke jedinstveni edukativni centar u kom, osim što organizuje obuke za buduće kolege, njeni regruteri svakodnevno od 8 do 16 sati čekaju zainteresovane za rad sa svim neophodnim informacijama o otvorenim pozicijama i uslovima rada. U kompaniji se, kako zaposleni kažu, ukoliko to pojedinac želi, može napredovati relativno brzo, a priče koje smo čuli govore upravo u prilog tome. Lak fizički posao, znači u suštini svodi se na same poslove, da kažem, pozicioniranje provodnika u određene komponente, konektore, sastavljanje tih različitih komponenti provodnika, postavljanje na proizvodne table, bandažiranje tih provodnika, posle kada to siđe sa samog rotarija, sa ovih montažnih tabli, onda ide na različite radne stanice gde se postavlja određene plastične komponente, rileji, osigurači, mašine koje su predviđene za testiranje ispravnosti snopova, postoji deo naravno koji je baratanje sa repromaterijalom, donošenje iz magacina, ima otvorene pozicije i za poslove magacionera, takođe i na poslovima pripreme gde se vrši ultrazvučno zavarivanje, pletenje provodnika. Znači, jedan deo posla je, da kažemo, koji se obavlja sa rukama direktno, bez upotreba mašina i jedan deo gde se radi na samim mašinama za koje opet dobiju određene obuke. Mi imamo sistem obuke, sistem edukacije koji obezbeđuje to da ljudi uđu spremni i da vremenom nauče i savladaju sve. Dovoljno smo iskusni, dovoljno fleksibilni, da možemo za svakog, bez obzira na radno iskustvo, na prethodna znanja, ne moraju da imaju iskustva u sličnoj branši, znači bilo gde da su radili, mogu da dođu kod nas, da se prijave, da počnu sa radom ili u jeku završetka srednjih škola, svi oni koji traže možda priliku za svoje prvo zaposlenje, prvu platu, da dođu, da probaju, se informišu u edukativnom centru, da pođu tu kratku obuku i da u roku od par dana imaju zaposlenje, što mislim da je vrlo važno i vrlo dobro da imaju takvu mogućnost u svom gradu, da počnu tu, da ne moraju da putuju negde drugde, ali generalno što se tiče godina ili radnog iskustva, bukvalno smo otvoreni za svakog i svako treba da proba. Ovde provedu 3 dana, polože taj teorijski ispit i nakon toga ulaze u proizvodni pogon. Oni se vode kao edukativci i imaju tako definisani svoj radni odnos. Nakon toga idu ugovori direktno sa Tisa Automotive i koji su trenutno u sistemu na određeno, posle toga prelaze na ugovore na određeno, što je isto tako definisano zakonom koliko može, tako da i tu nama je generalno cilj svakako da ljudi što pre dođu do ugovora na određeno, imaju mogućnost oni koji ranije možda savladaju tih predviđena 4 meseca, da dobiju ranije ugovor na određeno, samim tim ranije ugovori na neodređeno, što mislim da je u današnje vreme izuzetno važno, otvara druge mogućnosti u privatnom životu. Ovo je naš višegodišnji san, tako da kažem, otvaranja ovog edukativnog centra. U kraju marta meseca smo otvorili i mnogo je drugačije sada kad imamo gde sa ljudima da obavljamo te naše razgovore za posao. Inače, očekujemo sve naše sugrađane, i stanovnike okolnih mesta da dođu, mogu lično da dođu, da pitaju, da se raspitaju kakav je posao kojim se bavimo, u kakvim uslovima radimo. Inače, organizujemo i individualne i grupne prezentacije, tako da očekujemo zaista sve ljude koji su zainteresovani za posao kod nas, da zajedno nastavimo karijeru, zajednički. Zaista nam je fokus da ljudi u Bečeju, ali i u okolini, znaju da je ovaj centar otvoren svakog dana od 6 do 16 časova i da u bilo kom momentu, kada imaju potrebu za poslom, oni ili njihov prijatelj, poznanik, član porodice, mogu da dođu ovde, da obave razgovor sa našim regruterima koji su ovde i to je to. Mogu da krenu na obuku koja će se isto održavati ovde i održava se ovde svakog dana, gde će dobiti svo potrebno predznanje za ulazak u pogon. U samom pogonu imaju obuku kojoj prisustuje 4 meseca, imaju svog mentora koji će da nadgleda njihov rad i naravno da radi na tome da što pre postignu i znanje i veštine za obavljanje posla operatera, ali kao što sam i rekla, osim toga učimo ih zaista da rade u timu, da sarađuju jedni sa drugima, da stiču radne navike, da prosto imaju dovoljno veština da rade sa drugim ljudima u bilo kom smislu. U bečejskom pogonu kompanije koja se bavi proizvodnjom kablovskih snopova za autoindustriju radi oko 600 ljudi.
Posla uvek ima i uvek su skoro u potrazi za budućim kolegama. Timski duh je naročito važan za dobar radni ambijent i toga ovde ne manjka. Postoje potrebe i za, što se tiče visokog stručnog kadra svakako, ali oni su uglavnom definisani za ostale sektore, znači za indirekt kroz HR, marketing, logistiku, tako da direktno u proizvodnji ono što sad tražimo jesu sami operateri, ali to ne treba da bude prepreka. Naprimjer, ja sam nakon završetka školovanja počeo od pozicije operatera i unutra kroz sistem internih konkursa i kroz iskustvo koje sam stekao unutar kompanije i uz pomoć ljudi koji su mi bili mentori, došao do pozicije da budem rukovodilac pogona, o čemu nisam ni sanjao kad sam počeo da radim tamo, a dobio sam tu priliku i zaista mogu da se zahvalim svim svojim kolegama koji su mi pomogli u tom procesu, tako da ne treba da bude prepreka možda čak i ljudima koji imaju visoko obrazovanje, nek probaju, nek dođu, ima interni konkursi vrlo često, mogućnost napredovanja je praktično konstantna. Ja sam imao neki period na otprilike 7 do 12 meseci sam bio u mogućnosti da napredujem, što opet mislim da nije neki dugačak vremenski period da se ostvari napredak, tako da ko želi i hoće, definitivno može. Hvala vam lepo. Kod nas mogu svi da rade, zaista. Jako mali procenat ljudi ne može da radi kod nas, pošto imamo i mlađih i starijih kolega koji su zaposleni u fabrici. Ono što jeste, da jeste stajaći posao, da mora da neko može stajaći posao da radi. Brzina je isto tako bitna u ovom poslu i pre svega timski rad. Zaista to je nešto na šta potenciramo da bude i zaista svake godine, u stvari svakog meseca, iz meseca u mesec, ja mislim da je to bolje. Zapošljavamo i osobe sa umanjenom radnom sposobnošću. Naravno imamo za njih određene pozicije na koje možemo da ih zaposlimo i jedna stvar isto na kojoj smo veoma ponosni jeste da podržavamo i proširenje porodice, pošto naši, ne znam da li su kolege pričale o tome, inače koleginice kod nas dobiju jednokratnu novčanu pomoć ukoliko dobiju dete, jel tako, i naravno mogućnost da se vrate posle porodiljskog odsustva. Veoma smo ponosni na to, imamo baby program taj i na to smo veoma ponosni, pošto zaista mnogo koleginica imamo koje su trenutno na porođajnom ili na održavanju trudnoće. Nedavno je kompanija oformila poseban sektor koji se bavi unapređenjem položaja zaposlenih i njihovim zadovoljstvom tokom rada u kompaniji. Ipak osjećaju potrebu da javno govore o neosnovanim kritikama i dezinformacijama koje kruže o uslovima rada. Pored toga, ponosni su na program za porodilje, a u prilog tome govori činjenica da sve više porodica radi u ovoj bečejskoj kompaniji. Nekada nisu baš jako lepe priče u našoj kompaniji i da iz tih nekih razloga često čujemo od ljudi da ne žele da rade kod nas. I iskreno mogu da vam kažem, ja sam se u ovu kompaniju zaposlila preko konkursa na Infostudu. Nisam apsolutno nikog poznavala, pre svega živim negde dalje odavde, iz Lovćenca sam, ali sam se udala u Molu, nisam apsolutno nikog poznavala. Došla sam, obavila razgovor, primljena sam i to je to. I to je bio put ka mom uspehu. Zaposlila sam se kao administrator, ali u ovakvoj kompaniji to zaista nisu granice i to želim svima da kažem, ukoliko želi čovjek da radi, da napreduje, sigurna sam da će se to vidjeti, da će to neko primetiti i da će to poštovati i ceniti i da zaista nema granica što se tiče napredovanja. Kada sam konkurisala, iskreno ću vam reći onako apsurd nekih priča koje kruže u našoj kompaniji je da sam zaista dobila doslovno žaljenje što ja idem ovde, što idem u kompaniju TISA Automotive i onako, pošto nisam znala, jer tek sam se doselila, čudila sam se zašto je to tako i rekli su mi da ljudi ovde rade u pelenama, da imaju buve i da bih na kraju, kada sam došla u kompaniju, shvatila da oni imaju traku koje zovu pelene, onako u priči, i ta pelena se stavlja oko samog snopa. I tako su nastale te priče kada oni govore da ja stavljam pelenu, da oni prosto misle na te pelene koje se koristi, možemo vam čak i pokazati kako to izgleda i da tako nekako nastoji te priče koje apsolutno, kažem, želim da ljudi dođu da provere i da se uvere da to nije tako, jer svakodnevno
ali zaista svakodnevno radimo na tome da slušamo zahteve naših zaposlenih, da slušamo njihove probleme i da radimo sve što u našoj moći da poboljšamo njihov status. Čak smo formili nov sektor koji je zadužen isključivo i samo za poboljšanje položaja zaposlenih i njihovog raspoloženja. Tim sektorom koordiniše Šereš Monika, koja je inače 7 godina radila kao regruter ove kompanije, što vam je dovoljan pokazatelj da je apsolutno čula sve ono sa čime se novozaposleni susreću, koji su njihovi problemi, ali sad sa druge strane tu ima znanje, a sada stiče nova znanja od ljudi koji radi već kod nas godinama ili mesecima, apsolutno je sve jedno, opet drugačiji generacijski jaz je velik u našoj kompaniji, imamo i mlade od 18 godina, imamo i ljude koji odlaze u penziju i treba oslušnuti sve njihove želje i molbe i tome se prilagoditi i pripremiti programe u kojima će svi da učestvuju.